ja sam neko ko se može pohvaliti okruženjem dobrih ljudi, dobrih prijatelja, ljudi koji su uvek umeli da izgovori istinu na glas, pa po ceni da me izgube. Ako je... Ako ona nije prijatna za Da, nekoga. riskirali su često puta i meni je bilo jako teško, jer nekad stvarno je teško čuti istinu, pogotovo u trenutku kad mi želimo sebe da slažemo nekom svojom istinom. Ali to su prijatelji. To su Da. prijatelji.